Na platovu ispred Centra za kulturu drugu godinu za redom u Valjevu se održava manifestacija Izađi mi na teglu, koja je deo karavana zabave i uživanja za sva čula. Ove godine u takmičarskom delu programa učestvuje 15 takmičarskih ekipa koje se takmiču u spremanju ajvara po sobstvenoj recepturi. Među njima su se ove godine našle ekipe dve škole, Valjevska ekonomska škola i Ekonomska škola iz Mionice. Mi smo dobili poziv iz turističke organizacije iz Valjeva i ovo je, možemo reći, tradicionalno, već drugi put smo ovde. Nadamo se da će biti sljedeće godine, tako da, evo, tu smo. A koliko je učesnika u vašoj ekipi? Ima nas, boga mi, 7-8 nas ima, tu su učenici druge i prve godine. Druga godina sada radi, prva gleda, pa će sljedeće godine ovi koji su prvi, oni će da rade, a onda nova generacija koja dođe, ona će da uči. Mi u suštini biramo po tradiciji, neko gledamo da to budu najbolji učenici, učenici od kojih sutra može da se očekuje dosta od njih i na koje možemo da se oslonimo, tako da ovdje su, možemo reći, najbolji. Da li očekujete nagradu? Pa, očekujemo, ajde, bilo bi glupo reći da ne očekujemo, očekujemo, ali smo došli da se družimo. Najbitnije da deca vide da se družimo, da razmenjujemo iskustva, recepte i najbitnije druženje. Šta za tebe znači ovo učestvovanje u ovom festivalu? Pa pre svega druženje sa našim drugarima i do nekada na kraju i pobedu za ovaj prelip ajvar što ćemo napravimo. Misliš da će ajvar koji prave mladi ljudi pobediti ove sa iskustvom? Pa teško može, ali možda će biti biti naša pobjeda, ukoliko to budu ocijenili da je naš ajvar najbolji od svih. Ovo nam je drugi put da radimo. Prošle godine dobili smo srebrnu medalju, nije bilo loše. Ove godine se nadamo prvom mjestu, iako ne osvojimo, nema veze. Znači, druženje je najbitnije. Inače, i privatno ovako kući radimo, pravimo ajvare, sokove, džemove, to je to. Biće danas valjda lep dan, lepo druženje. To je toliko. Ista ekipa, pobednička. Recite mi samo, prošle godine kad ste osvojili drugo mjesto, da li ste imali neki specijalni recept na kome ste spremali? Starinski recept i sad. Isto, imamo malo, stavimo da ljut nešto kažu, rezne i onda nam bude super. Pečene su paprike dobro, nema dodataka ostali. Sve dobro. Nadate li se prvoj nagradi? Pa nadamo se, pa ako ne, nikom ništa, šta sad. Ima nas, hvala Bogu, dosta. Pa vidjet ćemo, konkurencija je velika. Baš mi je drago što je u Valjevu. Kako ste odlučili da baš ovi učenici učestvuju danas? Većinu su se sami izabrali da učestvuju u ovoj manifestaciji po želji. Znači nismo ništa, baš gledaj da budu baš najbolji ili najgori, oni su se sami prijavili. Kakav ajvar očekujete danas da će ispasti od ovih mladih ruku? Pa solidan. Ni najbolji, ni najgori, znači zlatna sredina. Da li radite po nekom konkretnom receptu? Ne radim, to je stari način pripreme, znači da deca prvo toga nauče, a posle ako će se takmiče, oni nek dodaju šta treba tamo, što kaže da bude kvalitetni ajvar. Da li očekujete prvu nagradu? Pa, nadamo se, ali važno je učestvovati, nije važno da pobediti, da deca znaju kako se priprema, to je najvažnije i da se druže. Kako si odlučila da se prijaviš da učestvuješ na ovom festivalu? Pa, da bi stekli iskustvo u upravljanju ajvara, svi smo dobrovoljno se prijavili. Da li očekujete prvu nagradu? Pa, nadamo se, sve moguće. Pa, trudimo se da osvojimo prvo mesto, ali opet nemamo toliko iskustva. Dobro, ali tu je puno ruku koje će brzo spremiti taj jaj. Da, nas 12. Karavan je krenuo 25. avgusta, a u četvrtoj sezoni okupit će ukupno 450 takmičarskih ekipa sa oko 3000 učesnika. Procene su da će biti ispečeno 12.000 kg paprika. Pored takmičarskog dela organizuje se bogat celodnevni program za posetioce. Nagradni fond za ovu sezonu bit će rekordan i iznosit će oko 1,5 miliona dinara. Ovo je drugo kvalifikacijno takmičenje Izađi mi na teglu ovdje u Valjevu. Inače, četvrta po redu sezona čitavog karavana Izađi mi na teglu, koji je krenuo još 25. avgusta iz Vlasotinca i na svom putu u ovoj godini obići ćemo 30 gradova širom Srbije. Naravno, finalno takmičenje održat će se na samom kraju, ovog puta u Sokobanji 14. oktobra. Evo, danas smo u Valjevu, imamo maksimalan broj prijavljenih ekipa kao i prošle godine. Interesovanje je veliko, to smo saznali od turističke organizacije, da se tražilo mesto više praktično, ali evo, 15 ekipa po propozicijama jeste maksimalan broj. Oni su došli i pre vremena, raspalili su svoje vatrice, krenuli da brže papriku, da prave ajvar i, kažem, na kraju dana ćemo proglasiti tog najajvar majstora u stvari u Valjevu, koji će predstavljati svoj grad u velikom finalu, a nagradit ćemo naravno i drugoplasiranog i trećeplasiranog. Prva nagrada, dakle, prva ekipa koja bude pobedila osvojit će Smederevac, šporet na drva i direktan plasman u veliko finale, a onaj ko bude pobedio u kompletnom
plasmanu u velikom finalu, isto dobio na poklon Smederevac, ali jedan redizajnirani model i poklon karticu Unicredit banke, u pitanju je novčana nagrada naravno, tako da takmičari imaju za šta da se bore. Ono što je isto jako važno u ovoj godini jeste da će se po pobedničkom receptu u 2017. spremati ajvar Bakina tajna, znači pod brendom Bakina tajna, ali po pobedničkom receptu ekipe koja bude odnela pobedu u velikom finalu. To je nešto novo što Karavan nosi u sledećoj 2018. kada je prvi mali jubilej, zapravo 5 godina od postojanja Karavana. Zadovoljni smo sa brojem ekipe koji se okupio, evo ovdje imate nazive, pored ekipa koje učestvuju u spremanju ajvara, imamo i bazar, znači tegla bazar, to je nešto novo, kao i binu sa zabavnim programom, znači muzički program, znači očekuju toku dana, također imamo određene igraonice, igra u stvari za decu, za najmlađe i o njima smo, da kažemo, vodili računa. Kao što možete da vidite, ovdje učesnici su u radnoj jednoj atmosferi, svi žele da naprave najbolji ajvar kako bi ušli, da kažemo, među tri prvoplasirane ekipe i osvojili zaista nezanemarljive, da kažemo, nagrade. Jeste malo da je vreme nije baš najbolje, ali svakako mi smo svi tu i vredno i radno radimo svi na terenu. Veliko finale koje će okupiti pobednike iz svih gradova održat će se 14. oktobra u Soko Banji. Manifestacije Izađi mi na teglu u Valjevu organizuju se pod pokroviteljstvom grada i turističke organizacije, a pokrovitelj celog karavana je asocijacija Bašta Mašta.